Ćao, dečaci, đaci. Šalu na stranu, veliki pozdrav svim dobrim ljudima, svim ljudima koji mene gledaju. Da nisam vratio ovaj kanal, ne bih video koliko je zapravo ima izuzetno prijatnih, dobrih, poštenih, iskrenih ljudi koji eto, i cene nečiji rad, a uz to kada nešto i vi radite, oni krenu da vam veruju. Ta stavka u mom životu nema cenu. Znači, to nema da se plati. I danas imam klip o mojim pratiocima, to jest o vama, o svim dobrim ljudima koji prate i gledaju ovaj kanal. Zašto? Zato što, eto, neki godinu dana, nema još godinu dana kako sam ubacio priču o parfemima, poznao sam mnogo ljudi, s mnogima sam ostvario kontakt, čuli se, sarađivali na ove ili na one načine, nebitno, i danas sam odlučio da, posle toliko prijatnih i pozitivnih iskustava sa vama, ja se samo nadam kada budem spominjao neke ljude da neke neću da zaboravim, ako se to desi, pišite mi u komentaru našu komunikaciju, naš odnos koji smo imali preko Instagrama, Face-a, nebitno kako, i tamo ću da odgovorim, verujte mi, mnogo vas ima, a izdvojit ću samo danas neke od njih, želim da pokažem te screenove koje sam ja se dopisivo kucko sa njima i da vidite zapravo kakve sve kraljine od ljudi postoji, što je meni mnogo lično drago da negde zajedno sa mnom probijemo neke te odvratne laži, gnusne laži i te neke predrasude o mnogim stvarima, eto, vezane konkretno za ovaj naš parfemski svet. Možda vam je ovaj uvod malo ovako čudan i niste na tako nešto navikli, evo snijem iz moje spavaće sobe, vidite kako to crnku radila. Keva. Šalim na stranu. Kažem, odlučio sam da snijem ovakav klip jer želim to da radim s vama i u budućnosti ću ovo češće da radim, jer eto, želim na neki način i vas da spomene, možda nekom to ne znači, a nekom možda to mnogo znači da ih pokažem u klipu. S nekima imam screenove, sa nekima nemam, nije ni bitno, ali ću ih pomenuti ovako što se tiče njihovog imena i prezimena. A u to ime, svim ljudima dobre volje, svim dobrim ljudima, svima vama, na kraju ovog klipa poklanjam ceo glanc nov parfem u celofanu. Ovaj klip je izašao danas, subota, i giveaway će trajati do srede, 29. decembra. Zašto? Zato što će 30. da spakujem taj parfem i da ga pošaljem da neko to dobije 31. jer posle neće raditi ni pošte, ni ove brze službe, ove kurirske službe, da nekom eto poklonim to za novu godinu. To je jedna moja želja bila, već jedno mesec, dva, gledao sam šta bih mogao da vam kupim, i odlučio sam da kupim jednog dizajnera koji će da radi zimu na maks. Ali pre toga da pozdravim ja moje dobre ljude. Vidite ovako, ostvario sam mnoštvo prijateljstava, iskustava i kontakta sa raznim ljudima. Od ljudi koji su me nenormalno podržali, tu je Aleksandar, tu je Uroš Antonić, do ljudi moje parfemska mafija, Maša, Žarko, Pavle, do mojih prijatelja iz moje sredine, do ljudi sa kojima sam, neki mlađi ljudi od mene koji mi stalno tražili savet za mišljenje, za kojima sam ja pomogao i koji su oni to meni uzvratili time što mi veruju. Znači, ako se ne setim nekog, slobodno mi napišite u komentarima, ili ako gledate ovaj klip, a ne komentarišite na YouTube-u, slobodno mi pišite na Instagramu, spomenut ću vas u svakom narednom klipu koji budem radio, a da je ovakva tematika. Do ljudi koji su mi, na primjer Nikola Žunić, koji je izuzetan lik, poslao mi je desetak semplova nekih parfema, onda vidjet ćete ovde na ekranu, sada će uskoro da idu ovi skrinovi, Milo Žunić mi je poslao, ja mislim, 12 uzoraka Amouage i Xerđev parfema. Nikola Varevac, od kog sam kupio Dior Savage Elixir, mi je, eto, dobre volje poslao, evo, to još nisam ni istestirao lepo, poslao mi je, vidite, poslao mi je Xerđev sample od 3 ml i ovaj Overture, kako, besplatno mi je dečko poslao da bih ja to mogao da
istestiram i da pokažem u klipu. Tek ću da radim recenziju ovog parfema, ali reći ću vam da je ovaj Sergio, kako se pešto zove, Luxor, da, mrak i magija od parfema. Moj dobar prijatelj, mislim, nisu to ljudi koji sam ja lično video, ali osjećam jednostavno taj vid prijateljstva. Aleksandar Jović mi je, pazite sad ovo, kuckali smo nešto o nekom parfemu, nebitno kom, i onda je on dečko iz čista mira, hoće da ti ga pošaljem da testiraš, pa mi vrati, nije problem. Znači, vidite taj nivo poverenja i cele te suštine oko te dobrote koji dečko, eto, ima prema ovom kanalu i prema meni, prema ovo što radim. Znači, ja sam vam rekao, kakav si šmekir, baki moj, nema potrebe se cimaš, da li mogu ovo da skrinem i pokažem u klipu, baš si kraj. Znači, dečko je maslovano, bit će mi drago, pa ti si prema meni ispoj više nego korektan, što ja ne bi uzvratio. To, brate moj, ma šta sam bio sitnica, baki, ljubite, brate. Znači, ova neka iskustva nema cenu, nema pare to da plate. Tako da, ja sam izuzetno ponosan na ovo što radim i što imam takve ljude ispred mene, faktički, ljudi koji mene gledaju, da je meni stvarno puno srce i zbog takvih ljudi i još jednom se izvinjavam svima koje sam zaboravio. Znači, molim vas, ovo je totalno spontani klip, ali ovakve poruke sam morao da pokažem. Ovo je stvarno, meni je srce, znači ovoliko. I zbog takvih ljudi ide giveaway. Znači, ovde nema uslova sada. Znači, samo ima mora dva, da ste subovani na kanal, jer bi tako videli klip, i da me zapratite na Instagramu. Zašto? Zato što ću tamo da izvučem ovaj klip, ponavljam, u sredu. Znači, bit će live. Znači, posle 12 sati u sredu ide live. Znači, svako ko bude komentarisao tipa do 2-3 sata, ući će u izbor, to jest za osvajanje ovog parfema. Što treba se raditi? Znači, napišite u komentaru, želim ovaj parfem, i to je dovoljno. Znači, lajkujte klip, to je klasika, ali nemate broj lajkova sada. Znači, makar klip imao 5 lajkova ili 5 miliona lajkova, nebitno je. Ići ću na random picker onaj koment. I, pošto je danas subota, sreda, posle 3 ide live, to je ili story, ali s live-om, bez prekidanja, na mom Instagram profilu. Znači, pratite mi Instagram profil i tamo ćete vidjeti ko je srećen dobitnik, i taj neko mora da se javi do 12 uveče u sredu, da bi ja ujutro kada krenem na posao poslao ovaj parfem potpuno besplatno. Znači, i poštarina moja i parfem je moj, a koji vam parfem, to poklanjam u celofanu. Jeste jedna prava zimska haubica i u pitanju je, pa će da radi fokus. Ajde. Da vidite? Ajde, bre, sine, ljubite, brat. Bre, bra, po. Neće vam. Nije ni bitno, uglavnom, dolazi od Emporio Armanija i parfum se zove Stronger With You Intensely. 100 ml ovog parfema dobit će jedan od vas, koji, znači, ostavi komentar. Znači, nisu bitni lajkovi, samo me subujte i zapratite me na Instagramu, i u sredu posle 15 časova ide ili live, vidjet ću, ili story, gde ću da objavim srećnog dobitnika koji će meni samo dostavi svoje podatke, a ja u četvrtak ujutro šaljem taj parfem potpuno besplatno, ja plaćam poštarinu. Tako da, eto, nadam se da ću nekog da iskreno obradujem, kao što su mene ovi komentari i ovakvi gestovi ljudi koji me gledaju obradovali. Znači, ljudi, bit će valjda još jedan klip do nove godine, nakon ovog, možda i dva, ali bit će nešto u smislu da je već snimljeno, i zbog toga, ukoliko ne snimim ni jedan novi klip, ja ću sada da vam čestitam sve najlepše i poželim puno zdravlje i sreće u novoj godini i pameti, a ukoliko opet bude neki klip, s njim pozdravit ću vas ponovo i čestitati već praznike, naravno, vi zbog toga to meni neće da zamerite, ali morao sam da se ogradim sad u slučaju ako se takav klip ne desi, da vi to čujete od mene ovako. Ljudi, hvala vam još jednom, svima vama koji me gledate, ostanite takvi, ostanite dobri, budite kraljevi svojih života, svojih parfemskih kolekcija, ne slušajte iskompleksirane neke budale koje će vam trovati mozak. Gledajte nas, gledajte mene, gledajte Mašu, gledajte Pavleta, gledajte Žarka, gledajte Kizu, gledajte sve ljude dobrog srca, iskrene ljude koji će vam uvek iskreno pričati o parfemima. A uz to od mene, evo, dobit ćete jedan Stronger With You
Intensely u celofanu. Pobednika izvlačim sreda 29. decembar posle 15 časova. To je bilo to za ovaj klip. Ljubim vas, brat, puno. Još jednom vam hvala od srca na svemu. I, kao što rekao, ukoliko se ne vidimo u još jednom klipu do kraja godine, brat vam želi sreću novu godinu i vidimo se ponovo u novoj godini sa fantastičnim novim klipovima i novim projektima. Vidimo se, ljudi. Ćao!